Možda neke od narednih subota pri odlasku na pijacu, od prodavaca na tezgama, nećemo moći da dobijemo nikakav popust na količinu, niti uopšte da pregovaramo oko cene, jer oni će morati da nam izdaju fiskalni račun po utvrđenom cenovniku. A zašto? Ako to već ne moraju da rade ni taksisti, čak ni advokati. Na meti su izgleda preprodavci, a ne mali poljoprivrednici koji prodaju sopstvene proizvode. Kome je sada fiskalna kasa na pijaci majka, a kome maćeha i da li se to uopšte tiče kupaca? Ana Zubehari. Uz kilogram jabuka ili sira na pijaci od sledeće godine dobit ćete i fiskalni račun, baš kao u supermarketu. Po novom zakonu o fiskalizaciji, svi preprodavci na pijacama morat će da poseduju fiskalne kase. Mi nećemo. Otkazat ćemo, štrajkovat ćemo, ali nećemo kase. Mi smo paušalci, plaćamo, znači, Bogu, caru, carevo, česar, čas, ali da damo, onda nije to pijaca, ali da mi plaćamo nešto ili kasu. Ako kaže paušalno, toliko ko vam se razreže ovaj porez, toliko je u redu. I šta sad, ovi 20.000 tezgu mesečno, 25 plaćamo neke poreze, doprinose i da ne pričam već šta, 50.000. Pa ljudi rade za 30.000, mi plaćamo državi 50.000. Dajte, molim vas. Ili imaš fiskalnu kasu? Ne. I potrudit ću se da i nemam do kraja, zato što nema nikakvu poentu. Zbog čega nema poentu? Zato što nije to pijac. Iskreno, pijac. Šta bi promenio? Možete da se dogovorite, nekog častite i nešto, poklonite, umanjite cenu na kilogram ili nešto, tada ne može. Sa fiskalnim kasama briše se navika svojstvena pijacama. Cenkanje. Cena ovog proizvoda je toliko i toliko. Kad dođe mušterija i kaže hoću 5 kila jer možemo da napravimo cenu, ja kažem naravno da možemo zato što smo na pijaci. Kako to sad kucam normalno? Nikako. Treća stvar, leti, primjera radi, jagoda, ujutru je sveža. Ima cenu takvu i takvu, 3 sata popodne. Na 35, 40 stepeni. Ona ne sme meni da ostane u tezgi jer će preko noći propasti. Znači, ja moram da spustim cenu. To donosi dosta poteškoća prilikom gužvi. Ne možemo baš tako lako otkucati sve i odraditi, jer ljudi čekaju i prilikom čekanja dolazi do toga da ljudi napuštaju tezgu jer nemaju strpljenja više kako bi čekali. Za razliku od trgovaca, fiskalnu kasu neće morati da imaju poljoprivrednici koji prodaju svoje proizvode. Osim ukoliko vode dvojno knjigovodstvo, plaćaju PDV ili godišnje zarade preko 8 miliona dinara. U udruženju poreskih savjetnika kažu da je problem razgraničavanje ko prodaje svoje, a ko proizvode iz veleprodaje. Zakon o fiskalizaciji će biti problem kontrolnih organa. Znači oni uslovno imaju rešeno pitanje da imaju upisano poljoprivredno gazdinstvo i mogu da kažu da prodaju sopstvene proizvode. Mene bi ovako, ako bi u šali govorili, možda ne bi me iznenadilo da neko registruje da proizvodi i banane. Fiskalne kase dogodine će morati da nabave i frizeri, kozmetičari, pogrebnici i većina preduzetnika paušalaca. Sistem su izbegli advokati i taksisti. S obzirom da su oni deo inkorporirani su tako u pravosudni sistem i mogu da svojim protestima ukoče ili uspore pravosudni sistem, država u ovom trenutku nema rešenje za advokate. Što se tiče taksista, oni imaju neko moćno oružje koje se već pokazalo do sada, to je da opet nekim zajedničkim nastupom, blokiranjem saobraćajnica. Ja mislim da bi bilo konzistentno da su i te kategorije obuhvaćene, međutim mi već gotovo više od jedne decenije država izgleda nije sposobna ili nema dovoljno snage da se izbori sa time da sve kategorije, uključujući te, moraju da budu fiskalizovane. Većina kupaca ne mari da li će na pijaci dobiti račun ili neće. Meni ne, nemam kome da polažem račune. Mislim, to je i njima važno, a i nama bi bilo važno. Zbog čega? Pa zato što je red da kad se nešto kupe se dobije račun. Pa krijemo na uloženi novac. Ne, nije. U čega? Šta mislim, tu sam, proverim na licu mesta. Da. Izgleda da su i kupci i prodavci navikli na keš, cenkanje, popust na količinu i promenu cene u toku dana. Jer jesmo na pijaci. Ana Zulbehari, Newsmax Adria.